Opšti cilj ovog projekta je obuke za povećanje znanja za prepoznavanje dezinformacija i lažnih informacija. Imamo razne aktivnosti na projektu. Planirane su radionice koje će početi u nedelju. Održat će se u hotelu Analux. I na ovim radionicama će mladima, kao i svim zainteresovanim građanima, biti objašnjeno kako da prepoznaju netačne informacije, dezinformacije i kako da znaju da iskoriste svo to znanje koje steknu na tim radionicama. E, pomenuli ste sada mlade, da li je na njima negde fokus kada je reč o učesnicima ovih radionica ili mogu i drugi zainteresovani da se prijave? Pa, ovaj projekat je namenjen mladima, kao i svim ostalim građanima koji žele da se prijave. Oni će moći na tri radionice koliko se organizuju da se upoznaju sa osnovnim formama novinarstva i da znaju da prepoznaju te dezinformacije i lažne vesti informacije. Kako mogu zainteresovani da se prijave? Radionica će biti održana u nedelju. Svi zainteresovani mogu da se prijave putem e-maila ili u kancelariji u prostorijama KICJER. Koji e-mail? jermaerma@gmail.com. Koliko će trajati ovaj projekat? Planirano trajanje projekta je 3 meseca i ovaj projekat je finansiran uz pomoć Ministarstva spoljašnjih poslova Republike Bugarske, kao i po programu za pomoć Bugarske zajednice, organizacije i inicijative Bugara u inostranstvu za 2024. godinu.